Američki State Department odobrio je moguću prodaju projektila vazduh-vazduh i povezane vojne opreme Norveškoj za ukupno oko 950 miliona dolara, saopštila je Američka agencija za odbranbenu i bezbednostnu saradnju. Kako se navodi u saopštenju, Američka diplomatska agencija je odobrila moguću prodaju vladi Norveške naprednih raketa vazduh-vazduh srednjeg dometa i prateće opreme u vrednosti od 950 miliona dolara. Agencija je danas dostavila traženi certifikat kojim je Kongres Sjedinjenih Američkih Država obavestio mogućnosti takve prodaje, navodi se u saopštenju. Kako napominju u Pentagonu, takav dogovor će, ukoliko bude sproveden, pomoći u održavanju ciljeva i zadataka Sjedinjenih Država u oblasti spoljne politike i nacionalne bezbednosti, jačanjem bezbednosti jednog od NATO saveznika. S tim u vezi, Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Američkih Država je opisalo Norvešku kao važnu silu koja podržava političku stabilnost i ekonomski napredak u Evropi. Ranije danas State Department je odobrio ugovor vredan 500 miliona dolara za prodaju estonskog HIMARS MLRS. Saopštila je Kancelarija za odbranbenu saradnju Pentagona. State Department je odobrio moguću prodaju artiljerijskih raketnih sistema M142 i prateće opreme Estonije po procenjenoj ceni do 500 miliona dolara, navodi agencija.